Ljudi, doveo sam Branka s ulice, a platio sam mu pola soka da snijemo klip i 50 dinara posle toga. Ovo nije mislim, pola soka, dva prsta fale. Sad si popio, nemoj da lažeš. Dobijem i flašu ili kad popijem moram... Dobijaš i flašu, ne, i flaš. Ajde da snijemo, ajde. Dobro, došli u novi klip, evo ga, došao je moj brat Branko, on kad i sedne. Mala bara, puno krokodila, a ja neću živjeti bez sila, hoću... Vlasnik PVC stolarije. I ti si vlasnik PVC stolarije. Kao imam PVC prozor, kao ja brišam dobro. Da, ja sam kao vlasnik. Vlasnik PVC stolarije. Okej, okay, drugi posao električar. A jasno? A sam... Treći posao TikToker. Vlasnika pote... Buraz... Buraz vlasnik ko? Banke i on zbriša dupe. Da, baš je lako to, Buraz, ono. Vlasnik prodavnici. Da budeš Bill Gates, ono, Buraz, njegov asistent, to isto brišaš dupe s partom. Ti me vređu... Wow, mej, mej. Mani me ovog šerpađije, druže. Jebim ga usta. Šerpađije! Volite u vlastitu kuću, bižu mi s vrata. Iza te, dragi, jes to ti? Njok. Duško Lokin i Šaban Šaur. Dalje. Ovo baci se mi stalno iskače, jesi gledao njega? Čekaj, nisam se oporavio od prošlog, ja... Hoće ti dao malo vremena. Hoćeš i moj sok da popiš? To je taman tih dva prsta što fali. Da, eto, vidiš, nadoknadi se. Plan, vreme teče baš kolika sporije, šta poželi mala to je... Čekaj, poljubite se, ajde. I dobije, to i dobije, a ljubav voli me, ona su... Neću da te mešam u moje drame to s TikTokerom. To iPhone 11. Dosta, pa nećemo neću, da gledamo despot. Da, ali neću da te mešam u drame, dobro, ali zašto ima isto tetovažu? Zašto ima tetovažu isto kao Sergej? Ne znam, ja mislim da oni su što bili zajedno kao u zvezdicama ili tako nešto. Pa onda svi zvezdice radi istu tetovažu ako su muškarci. Pa zato ili... Nemam pojma. Ja mislim, oni su prije bili kao najbolji drugari ili tako nešto, pa možda su kao... Zajedno, nemam pojma. Možda su zajedno? Zajedno tetovirali. Aha, kao best friends forever. Nisu zajedno, ja sam se sajio. Mrzim svoj jebeni život. Oh, moja. Dobro fora, Šarki. Dobro, novi lazy bag, nemoj da ga uništiš. Molim. Buraz, sranje. Buraz, sranje, lazy bag. Treba da bude udobno, Buraz. Na ovom možeš da sediš samo ovako se ispravljeno. I nasloni se. Da, sad mi je mnogo udobnije, upravo si. Samo te ovako niko ne vidi. Izgledaš kao da si na heroinu. Oh my god, sad će da je seče kosu sa Satanom. Pajnković na aparatima. Stvarno sam počeo da koristim aparati foru, brate. 4 miliona. Buraz, ali vidi sad kako će da je ošiša. Biće ono, napravit će fade. Dobar fade. I onda je još isecko ovu kosu, razumeš? Kako je? Buraz. A gledaj facu ove žene ovdje, ali vidiš? Ajde, znaš ti liči? Čekaj, moram ovako tuđi. Gledaj facu, ozela se! Buraz, zove. Gledaj facu. De? Gledaj kose. Buraz, od kad je ovo? 13 miliona! 13 miliona, lajkova. Vidi, ovo je kao reakcija, razumeš, tako da... Ona, brate, reaguje na ovo, kontaš, i vidi koliko traje video, kontaš, to tek je 3 sekunde, zato verovatno će ona da uradi našto dobro. Pa dobro, lopet, 13 miliona lajkova. Buraz, ko zna šta će ona da uradi, ova druga. Veruješ da ovo vredno 13 miliona lajkova? 100%. Ajde. Jeste vredno. Njoj ću s tomo gledati. Meni nikad ne izlazi ovako nešto na TikToku. Meni je ovo dnevno 80% TikToku. Ja razumem onda zašto si kriju. Šta misliš, da, sve ti je sad jasno. Šta misliš da ja kupim neki džak za bok i da ga lomim, Buraz, ili da uzmem neku palicu da razlupam kad me se ovako iznerviram, kao ti što si sad poslašao. Bolje ti je da uzmeš da biješ ženu. Upozorenje, nemoj da shvatiti Branka, ozbiljno, ovo je sve ironija, uživajte. Ovo ozbiljno, brate. Uzmeš i prebio ženu i to ti je mnogo bolje osjećaj. To ti je kao da... A ti znaš iz iskustva ili? Ne. I zamisliš, onda više vežbaš kao na ljudskim bićima i onda ako se slučajno pobiješ sa muškarcem... Ako se slučajno pobiješ sa muškarcem, ono isto ti je kurac. Samo gledaš ono da završiš to prije.
Udaj se za mene. A već sam udata. Za koga? Pa za tebe. Izvi, nisam te prepoznao. Ovo sam ja. Ali brate, ovo je dobar video. Buraz li kaže, izvi, nisam te prepoznao. Mira. Što tako gase komentare? Ti nikad nisi gasio komentare. Što ljudi gase, al šta misliš, al znaš zašto gase? Plaše se hejta. Možda ovaj razumeš, ovo nije njegov video, ni jedan ni drugi, pa kao da ne bude kao u fazonu, da ne bude svi u fazonu kao nije tvoj video, nije tvoj video. Što ga vodi kurac? Al to mu samo pomaže, razumeš? Pa da, još više da bude viral. Ne znam. Lik je najjači, meni je on lik najjači lik. Mark. Da. Koliko lik ima godina i brate, nije se odrekao, razumeš, te njegove tog njegovog detinjstva, razumeš, lik svakako kao samo zabavlja ljude. Da, nije se odrekao ni detinjstva, nije se odrekao ni lekova. Lajkujte ovaj video. Ako ovaj video bude imao 130.000 lajkova, znači ako svi budete lajkovali, on mora da snimi sa... Evo, ovo ima 18 lajkova. On mora da snimi sa Markom Filipovićem video. Koliko, ako svi tvoji subscriberi lajku. 130.000 lajkova snimam s Markom Filipovićem. Da. Okej. Okay. Squid Game seriju? Neću Squid Game da gledam, kurac. Namjerno nisam gledao seriju. Sano? Što namjerno spamaju, druže. Jebim spamo sve. Znaš šta je cijela poenta ovoga, TikToka? To je kao onaj, kao kako se zvala mreža pre toga? Znam. Brate, ljudi ne kače TikTokove da omaše lip sync. Kako mi ne bude glupo da se raspane lip sync. A ja mislim da je do neta, brate. Nemaju dobar net. Ili ih boli, ili možda su oni samo kao genije, kao ja ću da omašim lip sync, razumeš, da bi mi ljudi komentarisali, evo omašio si lip sync. Ali TikTok je onda zasnovan na tome. Svi TikTokovi se raspadaju, svi su cringe. Razumeš? Zato se pretvorio TikTok u takvu mrežu. Nije, samo je tebi tako, brate. Samo je tebi ovako jebeni for you page, druže. Kurac, još meni je ekstra, ja uđem na TikTok, meni je super. Evo, ovo je dobro. Dobra fora, iskreno. Ne da ih je probudio, nego ih je vaskrso izmrzio. Brez, ne mogu ovo, druže, sve Baby Yoda mimovi, druže, jebeni zec koji dribla loptu, koga boli kurac, neću da gledam ovo, brat. E, znam što ješ da gledaš. Ovo je već dobro. Ovo je meni okej da gledam. Motorola se fura, respekt. Motorola. Vine, kontate flex u ovom videu. Ja vam pokazujem telefon, a snijam drugim telefonom. Radimo trenutno love challenge sada. Čekaj, radimo kao ne smemo da se smejemo. Da. Sad ne smemo da se smejemo. Da. Može. Kada su na kraju nije bio mačka, neko zec, da. Ja stalno nju pitam, je li treba neka pomoć medicinska? Prestani, glupane. Što moraš da budeš takav hejter, aj podrži nekog ponekad. Evo, podržam tebe. Ali ne ironično kao. Ne ironično, tebe podržam. Ne, naprimjer, nekog drugog. Buraz, zašto je snimila 15 sekundi kako kašlje? Koji kurac te, bro, sa kurcem, sa životom, Buraz, šta? Au. Da mi se stvarno se podsjeću da te ono na pazuh i onda te iskrvaš. Još. A, video se stopala malo, a? Jesi gledao klip za mene što je okačila? Yes, nažalost. Smrdivo, baš da ubiješ? Stavit ću je u usta. Nećeš valjda. Nisam. Lik je ono, štomato. Tebro, Semir, ovo je dobro. Ja moram da idem u Svemir jednom. Da, nije skupo, 1.000.000 € košta. Nije, 300.000. Ne, seri? Mislim kao 300.000 po osobi ako ide kao nekoliko nas. Ne, seri. Ja bi išao u svemir. 300.000 samo? Da. Znači kao putuješ ovako kao kroz svemir? Na koliko ideš? Moraš šta putuješ, da kao evo nas u svemir, sad će da uradimo kao 10 orbita, razumeš, oko zemlje, kao. Ne, nego kao... Sad će da uradimo 10 orbita u leti kita, druže. Koji kurac, druže, odeš tamo i još se... Koliko traje to? Još se pitaš da će da se vraća. Sad idemo da jedemo gulaš. Hoćemo na gulaš stvarno? Hajde. Jesam glava, ništa nisam jeo. Idemo na gulaš. Ja nisam
Ništa, ja... Vodim Branka na gulaš. 20.000 lajkova i ja ću da dovedem Marka Filipovića da snima s njim, ali da bude fin. Hvala što ste gledali klip, ovo je bio Branko, Ljubez brat, pišite mi kog sljedećeg da dovedem i to je bilo to. Ćao!